iz Gradskog zavoda za javno zdravlje, rukovodilac Kancelarije za zdravlje starih, dr. Irena Dželetović-Milošević, žena sjajne energije i potpuno je sjajno rešenje to što ona baš vodi Kancelariju za stare, zato što ima nekoliko dobrih savjeta za vas jutros. Dobro jutro, hvala što ste tu. Dobro jutro i vama svima. Volim da vidim vaš osmeh, zato što pretpostavljam da onda i, ne mogu da kažem pacijenti, ali onaj dobar deo Beograda koji se računa u stare može da računa na neke dobre informacije. Prvo da vas pitam, vrlo ste se jasno opredelili da podržite ono što je dobro i što je zdravo i što je prirodno. Studio B dobro sarađuje sa Revitom. Kažite nam, kome Revita najviše pomaže? Pa Revita stvarno pomaže svima. Znači, sve generacije, i deca, i mladi, i odrasli, i posebno stari. Znači, svakoj generaciji je Revita nešto što pospešuje dobro zdravlje. I optimizuje to zdravlje i utiče na prevenciju nastanka nekih oboljenja i na stres i na zagađenje i na rast i razvoj dece, što je najbitnije. A boga mi na trudnice utiče jako dobro. Dobro, živimo stvarno u vrlo teškim okolnostima i mentalno i informaciono, ali i fizički kada je recimo ovakav dan kao što je današnji, kad su ekstremne vremenske prilike, naša Košava to jeste. Matični mleč se nudi ljudima u raznim oblicima. Zašto je važno da bude on liofilizovan? Zato što taj proces sam dosta govori stručnjacima, ali običnom korisniku on se pita šta to znači. Da. A to je stari tehnološki proces gde vi produžavate trajnost aktivne supstance, ovde konkretno matičnog mleča. Znači, sve one ostale oblike koje mi imamo i u medu i u ampulama, a nisu liofilizovani, oni nisu tako trajni. Znači, već posle dva dana nestaje njihova aktivna supstanca. A ovde to traje do godinu dana. I to je izuzetno bitno i u ovoj Reviti se nalazi u nekom optimalnom sastavu, optimalnoj dozi i svakom bi preporučila da baš koristi Revitu. Samo u Reviti je, dakle, taj matični mleč koji duže traje, sve ovo ostalo praktično nema nikakvu vrednost posle dva dana. Pa u Reviti možemo da preporučimo da stvarno to je. Da li postoji neki Revita proizvod sa specifičnom namenom? Da, postoji Revita Fe. I u stvari sa dodatkom gvožđa, to u helatnom obliku i u jako dobrom optimalnom odnosu je sa matičnim mlečom i on služi za prevenciju anemija, a to je izuzetno bitno za trudnice i za malu decu. A svi koji su ikad imali potrebe da koriste preparate klasičnog gvožđa znaju kako su i neprijatni neki efekti prateći, a kod Revite u ovom obliku to se izbegava i za preporuku je svako. Dobro, da samo kažemo da smo malo čas, evo i sada vidimo nagradu, Esquire nagradu koju je Revita dobila za kvalitet, je li tako? Jeste, prestižnu nagradu evropsku u Londonu za kvalitet i stvarno je zadovoljstvo da možemo, eto mi, da imamo ovde takvu nagradu, da smo negde prepoznati kao kvalitet u svetu. Pribeležite i telefon koji sve na vreme možete kada je o Reviti reč da vidite na ekranu, zbog toga što preko tog broja telefona dobijate sve informacije o Reviti, a prva dva gledalca koji se jave dobit će i na dar neke Revitine proizvode, ali tako? Neko uživaju u njima. Da, hvala mnogo što ste nam bili doktorka sa jutros gošća i što ste nam neke stvari razjasnili i malo nas uputili kako da se izborimo, pa da i ta statistika u vašem odeljenju za stare bude bolja. Hvala mnogo. Hvala. Doktor Irena Dželetović-Milošević bila naša gošća. Ostanite tu i ćemo vrlo brzo na najvažnije vesti, pa onda i na naš radio.